Da vidimo šta Srbija kaže i šta misli o Kseniji Pajčin. Anketa o njoj. Zamislim. Ubiću vas majke mi. Ona je lepa, zgodna, atraktivna i neponovljiva. Slovi za jednu od najfatalnijih žena u Srbiji. Mnogi muškarci bi rizikovali čak i svoj život da ova seks bomba eksplodira u njihovom naručju. Uvek kreativna, inovativna i naravno skandalozna, baš kao i naša emisija. Ostavlja bez daha srpsku naciju, a naročito mušku populaciju. Da vidimo šta misle o njoj. Ćao! Reci mi šta misliš o Kseniji Pajčin? Dobra je. Dobra, a šta ti se dopada kod nje najviše? Pa izgled najviše, iskreno. Dobro, a reci mi, znaš neku njenu pesmu možda? Probao bi moju picu. Ima još jedan hit, zove se Supica. Da li bi pre probao Supicu ili picu njenu? Definitivno picu. Supicu. Pa picu. Nova pizza. Ćao. Reci mi, šta misliš o Kseniji Pajčin? Mislim da je divna devojka. Jel' tako? A zbog čega najviše? Pa u svakom smislu divna. Ja da nisam oženjen, ja bih oženio Kseniju Pajčin. Ne znam da li si upućen da se zabavlja sa mlađenim manekenom Filipom Kapisodom? Jesam, da nisam oženjen, oženio bih i njega. Jel' tako? Open-minded. Jel' da? Pa dobro, to je super. Reci mi, šta misliš, da li su oni jedno za drugo ili ti uz nju više ide neki drugi muškarac i koji od javnih ličnosti, osim tebe? Osim mene niko. Dobro, dobro. A znaš možda neki njen hit? Znam ono što je bilo nešto da nisi možda Zdravko Čolić, ono kako, ne znam kako je ta pesma. A jesi čuo za picu, za supicu? Da, za picu znam, gledao sam i spot, odličan spot. Misliš da ume da kuva? Mislim da to kod nje uopšte nije bitno, da li ume da kuva. A šta bi prepojao, picu ili supicu? Picu uvijek. Reci mi, da li misliš da je bolja glumica, pevačica ili igračica? Igračica. Jako zgodna, jako mi se sviđa, cool je onako strava. Da je dobra, zabavna, lepa. Igračica definitivno, najbolje. Sve najbolje, zgodna, lepa, igra savršeno, moja ljubimica. Dobra je pevačica. Ekstra. Lepa je devojka. Pa igra kao znoj. To je ona lepa devojka, zgodna, sviđa mi se. Znaš neki njen hit možda? Znam ono Požuri, od Mrce Stojani i Ksenije Pajčin sad, najnovi hit. Šta misliš o Kseniji Pajčin? Dobra cica, a? Pa, recimo, njen styling je tako što je tako živa je, ne znam. Pa opaljena je skroz luda. Dobra igračica, dobra pevačica, kao glumica već ne znam. A više mi se dopada kroz njenog dečka Kapisodu. Asine da je operisana i plastična odgovara u svom stilu. Radila sam gornju usnu i grudi koje naravno vidite. Nisam džabe vada dala pare. Jagodice nisam radila, niti oči. Povezivali su je sa mnogim muškarcima iz javnog svijeta, a posljednjih godinu dana najviše se nagađalo o njenoj vezi sa mlađenim manekenom i crnogorskim playboyem Filipom Kapisodom. Filip i ja imamo super odnos i, što bih rekao, mjerkali smo se. Važi za jednu od najseksipilnijih ličnosti u Srbiji. Naša svetska Ksenija Pajčin nikoga ne ostavlja ravnodušnim.